Da vidimo šta to ima. Mama. Ajde da vidimo šta ima tu. Šta je to? Meta. Dalje? Da. Meta. A šta je ovo tu? Riba. A ovo tu? Put. Dalje. Papa. A ovo tu? Mu. A ovo? Bi. Dalje. Šta je ovo? Boja. To? Boja. A ovo tu? Buma. Ko? Buma Maja. Dalje? Boja. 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 Boja, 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 boja. Boja, boja. Dalje. Deko. To. Tato. Boje. A šta je ovo tu? Meta. Meta, a nije sunce. Ne. Dobro. To. Leptir. Dalje. Pod. Brod. A ko je to? Daba. Ko. Ko. Kokica? Ko. Ko je to? Gun. Deko. Gun. Jaja. Pa. Jaja po. Jaja po. Šta je to? Šta je to? Jaja. Nije to. Boka. Buma Maja. Buma Maja. Buma. Pita. Buma Maja. To. Pupi. Baka. Šta je to? Vlak. Vlak. Ko pucuje vlakom? Tata. Super. Tata vlak. Tata vlak. To je baka. Tu nema. Reci mami šta je ovo tu? Daba. A ovo? Riba. A to? Ribića. Bravo! Ko. Riba.